Dobro veče. Dobro veče, dobro veče. C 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 c. O, vreme je da im se da obrok. Mac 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 mac. O, kakva borba bre. C c c c c c c c c c. O, kakva borba c c c c c c. Ajde. Ajde panteru jaki. Ajde. Ajde. Jedino ovaj bengalac je miran i ništa ne jede. Ja ga bengalac vamo, do duše pomešao sam ga sa bengalkom. O, ne pipa ništa. Dobro. C, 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 c. O, neće ništa da pipa. Ajde. Ajde. Ajde, nema tu ništa drugo nego salama, ajde. Ajde. Ajde ti bengalac. Jedi tu tvoju salamu. Ajde. Ajde bengalac. Jedi moram krišom da dajem. Dobro. Mogu sad ove mačke su opasne. Evo, šansi da ih prevariš. Dakle, sve znaju. Ajde, ajde da vidim, ajde. Ajde. Ajde, bengalka, ajde. Ajde ti. Bengalac. Bengalac ne vidi čovjek, dobro. Aj. Da se ne bi više zajebalo. Aj. Mac, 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 mac. Aj. Aj. Ajde. Ajde ti. Ajde ti, dobra cicika. Ište bengalca. Otišao iza mene, čoče. On je otišao iza mene da jede. Aj. O, skočio bengalac. Kako štiti svoj čopor, ljudi, vidite kako štiti čopor bengalac. Pogledajte. Ostavio je večeru, sve ostavio da štiti, da ne da tamo panteru vamo da priđe. E vidite vi kakav je to mačak. Ajde, c, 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 c. Kakav je to specijalni mačak. C, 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 dok ovaj debeli jede, nezainteresovan je za borbu i za ovaj čopor. C, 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 c. Ovaj mali je mazno, ovdje vidite kakav but. C, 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 c. O bengalcu, o bengalcu, c, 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 c. Vidite, ljudi. Izuzetne tigrove. Tigrovi su jaki. C, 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 c. Ljudi. To je to, ovaj Nadin je tu. On je za klopu glavni, a boga mi za kavgu. Te kako ova majka štiti ovo mače tamo. Njeno, je vidite. Svaka je čast. A, ljudi, to je to. To je, ljudi, to je Dejan čupa art. To je to, ljudi. Gde si ti jaki Nadin? C, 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 c. Dobro. Sad ćemo da im damo jednu konzervu ovako malo, da ih počastimo. C, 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 c. Ova dobra svetofor ruska. Co, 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 ne galami bre. Borcu jedan jak, jak, jak. C, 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 c.
Mac. To malo ide teže. Stani sad. Stani malo. Stani. Mac. Ej. Ajde, bengalac, brok. Ajde. Jedi. Evo, večere. Jedan čupa art. Podržite ovo, subscribeujte mi ovo, lajkujte, šerujte, delite, ljudi, pomagajte rad kanala Dejan Čupa Art. Dejan Golubović, 064-134-20-22. Veliki pozdrav, ostajte zdravo, delite, ostajte zdravo, Dejan Čupa Art.